Ale Boga, kto się Bogu gorę gór. Ładna powiedz. To trzeba kokma i lekko. Samo ją różnie, graj co robi. Čime? Aj. Šta je, Ivane? Čime, kaž, uzme? A? Čime, uzme? Pod rajferom. Jebote ovo. Šta si obišao, ej, gledaj. Aj se popni. Aj se popni, kurac. Jebote ovo. Gonti se u klinac. Jebo maj! Čovječe, ej. Ludlo, brale. Jebova šuma. Jebem ti, pun sam govana. Šta je bolo? Šta sad ti gače prodara, ne? Ajmo. Gusto ti zagada. Uživamo u svom Karavušu, Karavušu, u sokaku moj. A što je ovo? Sve je to ime da jasno. Meni, mrzkne. Dobro što ja znam. Evo skijalište. Kude? Evo ga ovdje, pred nama. Eto, evo hotel. Blizu smo hotela, čovječe. A? Blizu smo hotela. Evo vidiš, hotel se radi. Srce moje lažem sebi, bolje kad sam sam. Evo će vrtače nasmete. Opile me. Kako se zasu u doma? Kako se tada še prasi? Gdje ovdje što zasu? Ne znam što je nju. Čuviži, čuviži. Čuviži. Odi su. Ovo staza, jel? Ja. I kurac staza. Za lift. Vidiš gore gdje? Pa tam nekada. A gdje staza za onaj... Ovo je ovdje prvi stup. Staza za voziti jebote. To je. Kurac. Prosijeca se staza za lift, a vamo će odmah staza za... A gdje ona gdje se skija već jebimo, mater? Prosijeca se na zanu. Ovdje će silaz. Sve zađe na livadu. Pa gdje si skio, to te pitanje. A ova, gore je, gore je. To te pitanje, bole. Sad ne zbiji gore, sad vidiš kroz vrh. Pošto je magla, ne znam daš. Zbio ti žena. Nije smikao. Voda gdje je skio. Ты еще гость. Да и звезд пошли ты че. Ну папка ты ее. Я сам уже дня. А я летел. Не знаю, могу ли видеть путем горы. Сколько я брдо. А? Не знаю, могу ли видеть горы. Да. Сколько я брдо. У них там, как раз. Да. У Йорда не мать. Ovdje ovdje? A? Išto je. Kako se nao? Mašina. Znaš te čuje? Nije. Nije gore neki mašina.
rade, zato ne bude više more. Misliš da god rade? Ako se sretneš, Boga će put, ne mreš ne zapustiti. Kako ćeš? I zato ćeš ono priđa nazad. Gorema, nemoš krenuti. Nema šanse krenuti. Sada ja došao do pola. A sad nije doći. Ne mogu dati. Kako si je onda izašao sa Rebukom? Imaš redukcija. Kao žaba. Jebote, što ovaj drži. Rafalnom paljbom si povijem. Žude. Kamo našto? Žabno. Kurac žab. Štete, što nije fino vrijeme da... Ja je. Je, umoš, sad gore ne vidiš, sad su gore stijene. Stvarno žabe. Vam dole, da vidimo. Znaš, vode im, ali? Mogu nam džipinu. Ja nije, znaš, dobro. Ne boji se ničega više. Zimu. Pa ne glasaju se one tako jevo. Šta misliš ovu cijelu rupu na polju? Ja. I vrba vamo izašla. Šteta što nas je vrijeme ovako loše posložilo. Druga instalacija. Da, kako ima ljeva. Ima akumulator. Čuva ovo si, štenu. Jesi čuva? Tu sam štilja, znaš kako je to? Vidi, gusani je sad će, jel? Aha. I gore je ova, vidiš. Koliko je spusti? Koliko je spušti? To se za štilja, je to, a? Ne vidi mi sve. Ne vidi mi ništa. Znaš, tu stavno vozi. Ne gurije se, ne? Sve to što je magla, je... Znaš kad je Marko me naručio? Jel vi pravite, da smo u Jozu dobio mobitelu, nikom ne zna broja. Kaže, jel vi pravite one vigove? Gdje smo, kaže. Pa ja sam gledao, kaže, ja bi naručio jedan desetak, znaš. A može li Jozu sebi, ne može, nema problema, ne. Podatke, pa ja bi, kaže, jedan deset. Deset vigova, kaže, i totem, i stup za mučenje, kaže. I kad je rekao stup za mučenje.